porodici nekako mi se čini da ste vi sa previše ljudi ovde povezani. Muž vam prevozi grožđe za Žikinu vinariju. Sa našim producentom ste čak imali i zajednički, pa ajde da kažemo, nastup, to jest on je vodio program na nekom festivalu na kom ste vi pevali. Ajde nam ispričajte. Pa tako je. Ja sam zapravo to nedavno saznala da je naš dragi Ivke vodio program na jednom koncert u Kruševcu, to je bilo davne 97. godine kad sam imala još 19 godina. Bio veliki koncert, mislim da je u pitanju humanitarni koncert. Inače to jako volim, volim da se odazivam humanitarnim koncertima i zapravo vreme mnogo proteklo od tada. Niti je Ivke prepoznao mene, niti ja njega, ali naš zajednički prijatelj iz Kruševca nas je povezao, podsetio na to i meni je zaista mnogo drago. A što se tiče mog supruga i vina, to je bilo pre nego što sam se ja prijavila za ovo takmičenje. Moj suprug inače sarađuje sa Žikinim sinom. Mi imamo preduzetničku firmu gde je moj muž obavio nabavku i prevoz svog tog grožđa, učestvovao u stvaranju tog belog vina, nikad nije kasno. Jeste imali priliku da probate vino? Jesam. Žika je nama poklonio vino, a jednu flašu imam specijalnu koju je Andre poklonio mom suprugu, to čuvam i ne dam da diraju za neku specijalnu priliku. Kako to prilika treba da se desi da biste otvorili? Pa eto, recimo da ja dobijem tu svoju pesmu i ostvarim te neke želje u smislu pevanja. Čula sam da imate bend već oformljen i da spremate repertoar, ako sam dobro razumela. Tako je. Taj bend postoji. Mi smo inače dobri prijatelji. Oni meni već dugo nagovaraju da krenemo, da nešto radimo, ali ja sve posao, radim na fakultetu, deca, ne znam, sva sam posvećena porodici i onda sam to tako zapostavila, ali kad god smo na nekim veseljima ili kad su i neki festivali, ja sam tu uvek za dobro raspoloženje, umem da napravim i dobro raspoloženje. Još jedno pitanje, videla sam sada pre nego što ste izašli na scenu kako muž namigne, pa vam pošalje poljubac. Ima tu i dalje onako strasti posle 20 i kusur godina, koliko ste vi sa njim? Tako i posle više od 20 godina ima strasti, čak je sada i jače. Deca su odrasla, dobro, najmlađa ćerka će sada srednja škola, ali je ona baš velika i ima tu neke baš onako jake strasti i on je moja zaista najveća podrška.